Ćao drugari, ovo je Marko Ovo je Ana. i mi radimo radionice telesne muzike. Za danas smo vam pripremili đaci skakućući nose džakčiće. I u džepovima kolačići. Blago njima. Da počnemo od početka. Dakle, đaci su desna, leva noga. Skakućući, lupnemo se po butinama i poskočimo desnom, levo. Pa onda šta rade oni? Oni nose džakčiće, pa opet nose džakčiće i gde? U džepovima. I šta? Kolačiće. Ovako, valjda ih tako prave, jel? Ovako, Pa da. ih prave, da. Vanilice prave, verovatno. Dobro. Ajmo sada polako, od početka do kraja ovog dela. Đaci skakućući nose džakčiće, nose džakčiće i u džepu kolačiće. I onda prelazimo na sledeći deo, a to je kolačićem ćeš me, Kolačićem ću te. kolačićem ćeš me, Kolačićem ću te. a to bi bilo ovako. Kolačićem ćeš me, kolačićem ću te. Kolačićem ćeš me, kolačićem ću te. I onda se vraćamo na poslednji deo, koji je u stvari sličan prvom, Jeste. ali se završava malo drugačije. Jedna sitna razlika. Dakle, đaci Đaci skakućući nose džakčiće, nose džakčiće i u džepu kolačiće, kolačiće. Tako je. Dakle, kao neku tačku da smo stavili na kraju. Hajmo sada od početka do kraja polako. 3 i Đaci skakućući nose džakčiće, nose džakčiće i u džepu kolačiće. Đaci skakućući nose džakčiće, nose džakčiće i u džepu kolačiće. pa. Kolačićem ćeš me, kolačićem ću te. Kolačićem ćeš me, kolačićem ću te. Đaci skakućući nose džakčiće, nose džakčiće i u džepu kolačiće. I tako smo završili sa ovom pesmicom za jednog, ali se vraćamo sa istom ovom pesmicom, ali u varijanti za dvoje. Ćao! Ćao.